za malku će biti Božić i zato ja obleku mojta i na cela ta familija ova Dedo Mrazovska kapa. I jaz na kalendaru ušte vidov deka skoro i ušte malku dena će biti Božić. I kaj nas ušte nema sneg, to se stopil, ama se nadevame, deka pak će zavrnit i će možeme da se sankame, da pravime snežko i ušte, a ne to nogu sakaše, mojta mala sestrička, da napravime snežen brod. I ja svi posakuvam dobar den i sretna nova godina. Ćao! I ušte ne danes, a sekund